prvo što uvek savjetujem jeste da se popravljanje vremena, odnosno poboljšanje, prolepšavanje vremena iskoristi da izađemo iz svojih kuća i da što veći deo vremena provedemo u prirodi i na čistom vazduhu. Znači, prvi uslov da popravimo svoje zdravlje jeste da se krećemo, da povećamo svoju fizičku aktivnost i da se manemo sedeternog tog načina života koji nas kući prikiva uz televizore, mobilne telefone, kompjutere, gde maltene nekad izgubimo i pojam o vremenu. Sve to ima svoje posledice, mnogo veće po naše zdravlje negativne posledice ima fizička neaktivnost nego nepravilna ishrana. Kada smo regulisali svoju fizičku aktivnost, odnosno povećali je, onda možemo da se pozabavimo ishranom koja je drugi faktor koji itekako može da utiče na ruiniranje našeg zdravlja ako se radi o nepravilnoj ishrani. Naravno da u toku zimskih meseci imamo povećani apetit, što je sve regulisano hormonalno, i da više jedemo i da nam više treba toplote kako bi se odbranili od spoljašnje hladnoće. Ali taj period definitivno je prošao i sada možemo da pređemo na neki laganiji prolećni način ishrane koji će da nam pomogne da se oslobodimo toksina koje smo pokupili u toku zimskog perioda i da praktično radimo na tome da osvežimo svoj organizam i da ga malo više podmladimo. Naravno, treba se orijentisati pre svega na zelene biljke, svež spanać, salata, lukove, mlade, koji se već nalaze na tezgama na pijaci, zato što je ovo period kad su nam izuzetno slabe krvne slike, posle, znači, zimskog perioda, neki od nas su bili bolesni, imali su grip, imali su druge respiratorne infekcije, prosto sve to slabi imunitet, našu krvnu sliku, i potrebno nam je pre svega zelene hrane da bi mi mogli da utičemo na to da se naša krvna slika popravi i naravno boravak na čistom vazduhu, jer nam osim gvožđa treba i kiseonik da bi mogli normalno da funkcionišemo. Treba se manuti onih masnih, teških jela koje smo pripremali u zimskom periodu, jer smo između ostalog imali i dosta vremena za to, puno smo vremena provodili kod kuće, i praktično da provodimo manje vremena, znači, u sobi, i da manje kuvamo, odnosno da kuvamo hranu za koju treba manje vremena. To su čorbice sa belim pilećim mesom ili ćurećim, sa dosta povrća, raznim vrstama povrća, a naravno ljudi koji u ovom periodu praktikuju post iz religijskih pre svega razloga i ličnih, su u boljoj poziciji jer će brže da dođu u formu, jer je ta hrana koju post podrazumeva, ako se radi o zdravoj osobi, izuzetno pogodna za jačanje organizma i za, znači, popravljanje našeg zdravstvenog stanja. Sve one masnoće, veću količinu šećera koje smo konzumirali zimi, da možemo, znači, da prevedemo u neko bolje stanje sa manjim vrednostima, gde ćemo i mi sami da se bolje osjećamo. Riba je sigurno sastavni deo naše trpeze i treba mnogo češće da je jedemo nego što mi to praktikujemo. Vrlo mali broj ljudi i u Srbiji na našem području ima često ribu na repertoaru, znači kad su u pitanju obroci. Uglavnom je to za vreme slava, uglavnom je to za vreme posta kod onih ljudi koji poste, ali mislim da se na našim trpezama redovnije nađe svinjsko meso nego riba, što je veliki, znači, problem i greška, jer praktično je riba ta koja ne opterećuje organizam, to je meso vrlo posno, bogato vitaminima, lako se vari i praktično treba decu da učimo od malena da se privikavaju na njen ukus, zato što je ona namirnica broj 1 što se mesa tiče u našoj ishrani ako želimo da imamo dobro zdravlje.